Pozdrav svima, ovdje je Serbia Gaming. Evo, mi danas ćemo ljudi igrati Minecraft, ali smo danas na Creative mod. Ljudi sad ćete vidjeti što ste rekli. Toror! Ljudi, mnogo hvala za 20 subscribera, mnogo sam bio presrećan. Pa evo tu ručka, ovo mi ne treba ništa, to sam namještavao. Pa ajde da idemo. Ljudi, mnogo nam se zahvali na 20 subscribera i izvinite što ne čuje se zvuk zato što sam isključio i čuje se pesma, pa ja ne mogu da pričam, pa zato ne mogu da je vidim. Pa ljudi, mnogo vam hvala što ste mi dali još 20 subscribera. Pa ja čekam da dobijem još više subscribera, možete do 100 da mi subscriberite ili do 50, ne bilo šta kako. Pa hvala za 20 subscribera. I ja čekam da dobijem još više. Pa ništa ljudi, to je bilo to. Nadam se što uživali ovaj video, šerujte ovaj video, lajkujte i napišite komentare da li šta želite ja danas da snimam. Pa vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!